Moje ime je Janko Pavlović, ja sam suvlasnik i direktor kompanije Digital Works, mladi preduzetnik, eto imam i neke inovacije iza sebe i onda kada sam čuo za ovaj mentorski program, oduševio sam se samom inicijativom i prijavio se sa idejom da prosto učim od ljudi koji su već nešto prošli poput toga i da otvorim svoje perspektive dalje. Moje ime je Nebojša Bjelotomić, generalni direktor Sage. Ušao ovaj program zato što su drugi ljudi verovali da će biti dobro u njemu. Janko će vam reći da li je istina. I pored moje sede brade sa 40 leta sam bio uveren da još nemam šta da kažem. Ali je ovo iskustvo sjajno i u suštini zaista sad na kraju programa je nešto što bi svakako preporučio i što sam zainteresovan. Ako i dalje misle da će budem dobar da budem u njemu. Pa moram da priznam da je to prosto počelo od neke nesigurnosti da bismo prešli na jedan prenos znanja, konkretan prenos znanja i da bismo na kraju završili u nekoj fazi koja je potpuno specifična gdje smo se već i upoznali, sprijateljili i krenuli da planiramo nekako zajedničku neku budućnost u smislu poslovanja i delovanja na naš ekosistem. Mislim, slažem se s Jankom, mi smo se u početku držali strukture i te neke neiskustva da bismo znali šta da radimo. I to nam je puno pomoglo, neke uputstva koje smo dobili, kako treba da igra sastanak, koju strukturu treba da ima, šta treba pokrenemo, neke formulare koje smo u početku gledali i to nam je svakako pomoglo da krenemo. Onda negde energija se tu preklopila, što u suštini i jeste neko moje veliko otkriće. Ja sam uvijek razmišljao kao mentorski program, to znači neko od 100 leta sad priča mudrosti sveta, tipa moraš budeš broj 1, bar da bi to mogo da radiš. A na kraju sam shvatio i to kroz neki odnos sa Jankom da je to u stvari jedna razmena iskustva, generacijskih pogleda, energije i da je to u stvari dvosmerna ulica u kojoj bukvalno i daješ i dobijaš i ako si potpuno otvoren za priču, onda dođeš do nekog nivoa gde, ovo što sad Janko rekao, da mi sad već imamo neke zajedničke planove u tome kako treba nastupati, šta raditi, kako to u nekom profesionalnom, kao tako u nekom širem društvenom kontekstu. I znači za novih, koliko sad, 6 meseci, zaista smo prešli jedan put od koga smo nešto kao radili, šta nam je rečeno i držali se bukvalno forme, do toga da sad već naši sastanci nemaju strukturu, nego je onako kako nekom nešto naeđe i kako mislimo treba nešto da se dešava, a mi smo u komunikaciji, planiramo i radimo na tome.